ovo je interesantno i vrlo korisno pitanje. Negde sam pročitao da su u početku avioni jedne aviokompanije stalno padali i onda zapravo razlog je bio što su prozori bili u obliku kvadrata. I zbog toga su danas prozori svuda u obliku kruga. Ali to je manje bitno. Bitno je ono što su uradili da bi sprečili padove aviona, a to su crne kutije. Šta je to crna kutija? Dakle, crna kutija snima sve i na kraju, kada se dogodi pad aviona, uz pomoć te crne kutije se analiziraju greške da bi se predupredili i da se ne bi ponavljale. Ja mislim da svaki čovek, svako od nas treba da ima svoju crnu kutiju i da jednostavno mora da zapisuje svoje greške i da obraća pažnju na svoje greške jer su one vrlo, vrlo dragocene. Greške su zapravo vrednost, jer ne možete uspeti bez grešaka. Što se tiče mojih grešaka, ima ih dosta, ali recimo prva greška je da nisam znao da je predavanje, ako govorim recimo o školi, da je predavanje stvar energije. Dakle, ja sam mislio da ako vi imate dovoljno dobru informaciju, spremljeno predavanje, da ste završili posao. Međutim, poenta je zapravo u tome šta unosite u te informacije i kako te informacije, kao što smo rekli, preobražavate u znanje. Dakle, nije bitno koliko nešto radite, nego je bitno koliko ljubavi ulažete u to što radite. Nije bitno koliko nekom dajete, nego je bitno koliko pružate ljubavi kada dajete. To su zapravo, jer zašto? Čak i ako nemate na nivou informacija, ako niste kompletni, a imate ljubav prema tome što radite, što pričate i što prenosite, ta ljubav će da na neverovatan način multiplikuje efekat i snagu. Dakle, čovek koji voli svoj posao, koji ima tu energiju, bar ovaj posao kojim se ja bavim, on će, i ako ima manje znanja, da postigne bolji uspeh. Jedan moj prijatelj, Srđan Radovanović, kaže da bi ja to trebalo da znam i ja sam to znao, ali on to definisao. Rekao je da je bitno preneti znanje, ali je još važnije preneti sreću učenicima. Dakle, nisam znao u početku da je predavanje, konkretno javni nastup, u dobroj meri, naravno nije samo to i ne može biti samo to, sadržaj je takođe presudan, ali energija. Dešavalo mi se da isto predavanje održim u 2 različita odeljenja, i iako sam rekao od reči do reči sve isto, efekat je bio potpuno drugačiji, jer je to zavisilo od energije. Dakle, to je prva greška koju nisam znao, pa sam naučio na osnovu toga, na osnovu iskustva. A druga stvar koju smatram greškom jeste što sam u početku mislio da čovjek može da pravi velike promene. A čovjek ne može da pravi velike promene, to jest mogao bi, ali to nije zdravo, nije prirodno i nije spontano. Čovjek bi trebalo da pravi male promene, mala poboljšanja u svojim navikama, to je ta takozvana japanska filozofija Kaizen. Znači, čini svaki dan mala poboljšanja, na kraju će rezultat da bude neverovatan. Jer mi imamo 2 strategije kada pravimo promene. To su taj, da kažemo, Kaizen i druga je inovacija. Inovacija je radikalna terapija šokom, da tako kažemo. I mi vrlo često pribegavamo toj terapiji. Znači, ovako kažemo, od sutra počinjem da radim, da čitam svaki dan. Od sutra ne jedem slatkiše. Od sutra ostavljam cigarete i tako dalje i tako dalje. Međutim, problem je u tome što ta strategija kod veoma malog broja ljudi uspeva, jer nije prirodna, jer ona podrazumeva određeni šok. Naravno, ko može tako, ta strategija je dobra, čim daje rezultate, ali kod većine ljudi to nije baš tako. Zato treba primeniti ovu strategiju Kaizen, a to znači da svakog dana radite pomalo, da biste na kraju imali jedan neverovatan, da tako kažemo, rezultat. Naravno, to je naš narod znao, on je govorio zrno po zrno pogača, mi smo sve to znali, ali nekada se treba svega toga podsjetiti, tako da sam ja u početku mislio da mogu nešto drastično da promenim za kratko vreme, ali onda sam shvatio da to nije tako, pa sam činio male korake, najpre kroz čitanje, kroz jednu tu duhovnu ishranu, jer to je neiscrpan izvor. Zamislite da vam neko sad kaže, evo, daću ti neiscrpan izvor ideja, ne možeš nikada ga potrošiš. I upravo ja sam shvatio da to postoji. Taj izvor postoji i u informacijama, i u energiji, o tome je govorio Nikola Tesla. Taj neiscrpan izvor postoji, dakle, i na nivou, da tako kažemo, čak i fizičke energije, i duhovne energije, i racionalne energije, i pravi izazov sve to otkrivati.